je i upravo time što konstantno baziraju svoj fokus na muzički izraz, a ne na lepotu svog glasa. On je već siguran da ima lep glas i on tu nema više šta da, jeli, dodatno eksponira, nego je fokusiran na muzički materijal i on se trudi da prevaziđe sebe. I to je fenomenalna jedna pojava, da on konstantno sebi pravi izazove pevajući. Jer znate, kad pevate 160 ili 320 predstava, mislim, pa šta da radite s tim? Ali nikad se to ne pretvori u recitaciju ili u monolog. Ne, on sve vreme komunicira sa publikom, publika je različita. On sve vreme komunicira sa sobom i sa svojim unutrašnjim bićem. To kod nas, kažem vam, kod školovanih, retko gde možete da nađete, jer jednostavno počnu da se impresioniraju sobom. I kad jednog trenutka, pa čak i dirigenti, počnu da rade sami za sebe, sami sebe radi, a ne sarađuju sa ansamblom, onda ansambl nikako ne prelazi rampu, onu pozorišnu, i nikako ne ulazi u publiku. I onda nikako ne dođe, nikada ne dođe praktično do tog pomeranja publike. Kad moj hor peva, čini mi se da im se ja strahovito energetski dajem i štedim se. Evo, danas sam se štedila besprekorno, možda ću i sutra, ali zato ću u petak biti jeziv naporna proba. Pa ćemo onda malo opet, znate, jer to su sada i kondicioni treninzi. Mi, čini mi se, da pevamo nekih 90 minuta efektivnog, sa pauzom jednom malom. I mislim da je za to zaista potreban jedan veliki kondicioni trening, u što ih ja postepeno uvodim. I naravno da za taj finiš, za taj 23. u 8 sati i ja moram sebe da sačuvam i da im se onda dam. Kad im se ja budem dala, onda oni ne štede svoju energiju, a njih će biti 53 ili 57 u horu i ta povratna energija, ja ne mogu sve da upijem. To je taj višak koji ja ne mogu da skupim, ide jednostavno na publiku. Vi u publici možete da osetite, znači, deo onoga što ja stvarno doživljavam onda. I mislim da su na takva davanja spremni jedino amateri. I jedino srce i ljubav može da vas u tom smislu prebaci preko rampe i da se dobacite do publike. Ne znam kako da vam kažem da sam ja oduševljena onom Karminom Buranom koju smo radili na letnjoj pozornici i kad je 3000 ljudi bilo na nogama. To zaista u ovim okvirima gde mi živimo je jedno fascinantno iskustvo. I ja bar mogu da se pohvalim da meni 3000 ljudi aplaudiralo, ne meni, nego meni i nama, svima koji smo učestvovali u tom projektu. I to je zaista jedno predivno, recimo, iskustvo. Mogu da vam kažem da smo mi tako, kako da to nazovem, uzbuđeno, recimo, pevali za jedan izuzetno mali broj publike kad smo bili u Kruševcu i pevali u onom njihovom skupštinskom zdanju, koje je fenomenalno akustičan prostor i došlo je manje publike no što smo bili mi, ali mi smo toliko nadahnuto pevali da smo jednostavno sami sebi doskočili. E, to je ono o čemu vam pričam. I za moj ansambl, na koji sam izuzetno ponosna, nije važno da li smo mi, recimo, izašli i pevali u inostranstvu, ili smo otišli da pevamo u Kruševcu, ili smo napravili neki, ne znam nija kakav, svečanu akademiju, ili, znate, nemamo te podele. Jer mi smo se dogovorili da
oni neće brinuti o važnosti nastupa. O važnosti nastupa brinem ja. Zapravo mi strašno volimo da nastupamo i pevamo i publike nas vole, da li je to ova ili neka druga, da li su u inostranstvu, da li su naši, sasvim nevažno. Jednostavno volimo da se pojavljujemo jer čini mi se da mi uživamo u tom deljenju. Upravo u toj hemiji koja se desi na koncertu. Znate, neki put zaista se desi da pevamo onako. Ali to su obično neka kratka pevanja, kad treba da otpevate nekih 15-ak minuta. Mi se za 15 minuta moramo da spremimo isto kao i za koncert od sat vremena. Znači i šminka i garderoba i raspevavanje, sve što uz to ide. Ali od ovih velikih koncerata, kad vam kažem recimo pozorište, kad je bilo ono prepuno, kad su milicioneri intervenisali, pa kad su pitali je li to Čolić peva u pozorištu, mislim, pretilo je urušenje balkona, jer je toliko bilo publike u pozorištu da je to stvarno neverovatno. Zato smo se posle i odlučili za letnju pozornicu i napunili je, naravno. Onda je, recimo, imamo neka vokalno-instrumentalna dela, što uživam u tome. Naravno, pevali smo i onaj veliki koncert u crkvi pred samopaljenje crkve, jeli? I mi možemo i da se pohvalimo da sad imamo taj akustički prostor na CD-u i da imamo snimak na kome se vidi sve ono što je izgorelo. Ali to će jednog trenutka verovatno biti neki arhivski materijal, ali za sada smo prezadovoljni što zajedno učestvujemo i delimo to što delimo. To što se dešava muzika. Da. Šta je za vas muzika? Pa za mene muzika život. Ali to nije fraza. Nije fraza u smislu, znate, muzika daske koja je život. Ne. Mislim da je jednako toliko tajnovita kao što je život. Možete da eksperimentišete i u životu, a možete i u muzici. Ima mnogo dodirnih tačaka. Jednostavno, znate, kad biste mi ponudili neki drugi život, ja bih ponovo posegnula za svojim. Znači, uvek izaberete svoje, jer mislite da je prava stvar. Nekako i život i muzika dolaze iz dubine vas samih. Pa s tim u vezi, zaista, mislim da je muzika život i da nema... Nema tih ustupaka koje ne biste, recimo, učinili u životu, da ne otkrijete šta vam to muzika kao jedna od najtajnovitijih umetnosti nudi. Vi sve ostale umetnosti nekako možete da vidite, da dodirnete ili jeli da čak i čujete, da materializujete. Ovo ne, ovo ide u etar i ostaje vam samo u sećanju nešto, da se to tako i tako desilo. Pa čak znate da postoje i problemi oko ovog zapisa koji svi tvrde da postoji neka hladnoća i sad se svi akustičari trude, ne bi li se domogli nekako da taj energetski naboj koji se desi na koncertu mogu da prenesu na tu ploču metalnu, hladnu koja se zove CD. Ali od tog nekog ne znam, iskušenja da sve to prođem i da istražujem ko što radim i u životu, tako radim i u muzici i čini mi se da mi je otac fenomenalnu stvar poželao za novu godinu. Rekao mi je, želim ti da pobediš sebe. Gospodin pomiluj, aleluja, aleluja.
ste na početku razgovora rodni Leskovac, gde ste u muzičkoj školi bili i đak, ali i profesor. Ima li šanse da vas uskoro čuje leskovačka publika? To ne zavisi od nas, zaista. To zavisi samo od Leskovca i čini mi se da je i do te saradnje koju smo jednom napravili sa koncertom u crkvi došlo opet zato što sam ja nešto potezala i što sam htela da koncert koji smo ovde imali, pripojili smo naravno i hor srednje škole, ja sam tada honorarno radila u Leskovačkoj školi i onda smo pripojili te horove, otpevali ovde koncert, pa kad ga već imamo na programu, onda smo to izveli i u Leskovcu. Ali jednostavno to zaista ne zavisi više od mene. Mislim, ako neko očekuje da ću ja sada vapiti za koncertom u Leskovcu, zaista se mnogo vara. Nekako su moja koplja odletela strašno visoko. I ja sam, moram da priznam, iznad svega i Leskovčanima strašno zahvalna zbog toga, jer u vreme kad sam očekivala da će me prihvatiti, nisu. I znate, ti ljudi su se nekako promenili. Ta garnitura ljudi se promenila. Ali se ništa drugo nije promenilo. Jednostavno, ponovo nemamo tamo neki, da kažem, kulturni milje, koji će se jednog trenutka pobrinuti o tome gde su mu otišli ljudi i da li bi ti ljudi inače mogli nekako da doprinesu razvoju kulture uopšte Leskovca. A šta ti se smeškate ga? Ostali su internaciji. A vi ostanete u internaciji, a nema, ništa nema od doživlje. Samo mislite o intonaciji, a čim se pustite malo srcem, ono, dođite ono pa da vidite. E, pa ne, ajde, sad ćemo da imamo. Kakva je situacija ovde u Nišu koji je poseban pečat u vašoj karijeri? Verovatno i zahvaljujući tome što ste imali prilike da sarađujete sa vrsnim dirigentima koji su vodili akademski hor pre vas. Pa znate, ja sam imala sreće da sam ovde bila i u srednjoj školi. Radojica Milosavljević je naravno uticao na tu moju odluku da se bavim dirigovanjem. Posle fakulteta sam ovde nastavila da radim sa njim, pa i sa maestrom Miloradom Veljkovićem. I jednostavno su mi dali šansu. Ne bi mi je dali da nisu pretpostavili da tu može nešto da se desi. Jer između mene i njih je jedna velika, znači veliki broj godina nas nekako deli i konačno čini mi se da su i oni bili srećni da mogu nekom da pomognu, da daju to što znaju i taj prenosni sistem funkcioniše. Jer pazi, mi ovo sad razvijemo intonaciju posle svake kompozicije. Ovo će biti na sedmu kompoziciju, eventualno osmu da uzmete intonaciju. Pa vi vidite koja je. I to što se vi radujete sad što ste ostavljeni, radujem se i ja, naravno. Jer veliki je uspeh. Nije da nije, ali ne. A to mora da bude, znaš kako, stvarno. Ovaj hor je osnova Radojica Milosavljević, 25 godina, iza toga ga je vodio Milorad Veljković. Ja sam dirigovala na 30 godina hora i čini mi se da nemam prava, jeli, da se ponašam tako, kažem, neodgovorno, nego moram da razmišljam o tome ko će nastaviti taj put. Znači, i oni su razmišljali o tome. Tako da moram i ja. Za sve vreme, znači, ovo nastupanja, rada i tako dalje, ja moram da tražim, da nađem neki biser, jeli, koji će se kasnije pretvoriti u dijamant ili u princezu, koja će nastaviti jednostavno da